Radila sam, dok sam bila student u Novom Sadu, leti sam radila na Hvaru kao konobarica. I letovali su tu raznorazni ljudi. Radila sam u malom kafiću na Palmižani, pored Hvara, ostrvo Palmižano, to je marina i jedan jedini kafić u kojem sam ja radila, gde su došli jedna grupa mladih, lupiću sada nekih 10-ak ljudi koje se zapilo to veče u kafani i oni su bili mnogo veseli. Imali su fotoaparat, slikali su se, zaboravili su taj isti fotoaparat u našoj kafani. Ja sam uzela taj fotoaparat, radili smo gazda i ja. Uzela sam fotoaparat i rekla sam gazdi, zaboravili su ljudi, kad se probude ujutru doći će verovatno da ga potraže, ostavila sam ga na policu. Mi smo zatvorili tu kafanu i ja sam sutradan ujutru bila ta koja će je otvoriti. Znači, nije bilo nikoga osim njega i mene, jel da, umeđu vremena. I ja sam otvorila tu kafanu sutradan, ljudi su se, jel da, otreznili, došli, pitali za fotoaparat, ja kao, da, tu je, ja na tu istu policu, njega nema. I sad, mislim, možda je gazda negde sklonio ga negde drugo, ja pozovem gazdu, probudim ja gazdu, nije baš se obradovao, nemam ja pojma, nema fotoaparata, ništa. Mene sramota pred ljudima. Rekao, ja stvarno ne znam šta da vam kažem, fotoaparat sam ja juče uzela i tu sam ga stavila, rekao, njega nema, a oni isplovljavaju, to su ljudi su bili na brodu. Isplovljavaju i odlaze i ja njima kažem, jedino što mogu da uradim za vas jeste da uzmem vašu adresu. Ako slučajno taj fotoaparat dođe u moje ruke, ja ću vama njega poslati. Prošlo je možda nekih nedelju i po dana, 10 dana, možda 2 nedelje, ne znam, od tada. Došle su tu neke devojke iz Novog Sada, jedna od tih devojaka je postala devojka mog šefa. I to je bilo jedno veče isto tako veselo, zapili su se, ispao je neki haos, moj šef je krenuo da se tuče s nekim gostima koji nisu hteli da plate račun i to je baš onako, i sad oni su se cijelo veče umeđu vremenu slikali nekim fotoaparatom koji je meni ličio na onaj jel da što su ljudi zaboravili. Kad je tu ispao haos, stojao je u jednom momentu fotoaparat na šanku, ja sam uzela fotoaparat, 20-ak slika unazad, to je bio fotoaparat tih ljudi, jel da gazda je prisvojio, da ne kažem ukrao, jel da, taj fotoaparat. Ja sam fotoaparat uzela i rekla, ja se izvinjavam, rekao, ako bilo ko se pita gde je ovaj fotoaparat sutra, pošto su svi bili mnogo besni, rekao, ja ću poslati ovaj fotoaparat ljudima kojima on pripada. I ja sam to sutradan uradila i poslala i došla sam sa potvrdom iz pošte da sam, jel da, ja kao isterala neku sitnu pravdu i za malo da nisam ostala bez posla. Eto, nisam sve izgubila, ali je bilo je onako, ti sutra odlaziš, ja sam već bila spremna da, jel da, izgubila sam posao, moram da se vratim, međutim, on je malo razmislio jer, eto, kao, da nisi poštena, da, eto, ti si jedina kao koja nas ne krade, pa eto, moći ćeš da ostaneš, međutim, ostala sam do kraja leta, to je jako, jako ružno, onako kao prema psu odnosio se prema meni kao prema psu i to je baš bila onako ružna atmosfera, ali ja sam pošteno radila svoj posao, zaradila moju platu i posle vratila se kući, nastavila da studiram i eto, to je ta neka priča. Za mom bratu sigurno nisam, skoro pa sigurno nisam ispričala. A mama je bila prisutna, pošto je i ona tada bila na Hvaru i njen komentar na to što sam uradila je da nisam trebala, da sam budala. Mislim da nisam budala, jel da ona to shvata, ali ugrozila sam, jel da, neki svoj status i mogla sam ostati bez posla i eto, vidiš, možda te više neće zvati opet. Tako. Ili te zvao? Nije me posle više zvao, ja sam sledeće godine otišla na master u Francusku, tako da više nisam ni htela tamo da idem, a poslednje veče, baš pre nego što sam odlazila, je
mi je održao taj čovjek, jel da, sreo me u nekoj diskoteci, smo bili svi zajedno, međutim ja sam ga srela i htjela se da se pozdravim, jel da mu kažem, eto, sutra odlazim i hvala na poslu i eto, na svemu. I on je meni rekao da se ja pazim u životu i nije sve tako kao što ja mislim i kako, jel da, sam previše naivna i kako sve gledam, jel da, tako, da je sve, jel da, cveće, drveće, tičice, a da je život u stvari mnogo ozbiljniji i teži, i sivlji, i ružniji, ne znam ja šta, i lažljiviji. Tako da, nisam se obazirala na to. Ti živiš svoje, ja svoje. Tebe promeniti neću, ali nećeš ni ti mene. Tako da, eto. Toliko nama. I onda je rekao, stvarno hvala, eto, zahvalio se i kao, ipak si ti dobra i to se na tome završilo.